Da sredim ja nešto, ali može kada bude bio sastanak i kada bude bila to tema, ja ću predložiti da nekoliko nas sredi zadrugu. Ne moraš čekati sastanke. Dobro, mogu ja sama da organizam. Dobro, mislim, tek sam došla da sad ja ne zadajem neka pravila, ali naravno, to je stvar higijene. Mislim da bi trebalo čisto da nam bude prvenstveno zbog zdravlja, jer preko nehigijene se sve bolesti prenose. Tako ću se ja potruditi da već ukoliko sutra ujutru to bude regulisano. Eto, ja obećavam sada vama to. Hvala ti, to je divno obećanje. Nemamo na svemu, to radimo prvenstveno zbog nas. Jako dobro. Jako i dobro i bitno, tako je, upravo tako. Da li imate još neko pitanje? Mirjana, molim. Ako ti nemaš neko pitanje za mene, nemam ni ja više za tebe. Drvo, trenutno nemam pitanja. Ukoliko mi nešto bude bilo nejasno, ja neću naravno tebe da svaki čas tu da ti smetam, jer kažeš stara si, mora da spavaš i da odmaraš. Ja ću doći da te pitam ukoliko neko ne bude mogao da mi da neku informaciju, ali se za sada mi je sve jasno. Hvala puno što ste razgovarali sa mnom i što ste mi posvetili pažnju i vreme, pa se mi još vidimo i čujemo. Prijatno. Hvala tebi, Mirjana. Ćao. Ćao.